bilo mi je samo bitno da do momci dobro istrče. Dobro, normalno i rezultat je ovaj nije izgubili smo, ali nije ovaj na prvom mestu. Zadovoljan sam prvim poluvremenom. Prvim poluvremenom sam zadovoljan, momci su pokazali ovaj ovi što su došli i zašto su dovedeni. Drugo poluvreme mnogo problema, pre svega u vezi, pre svega mnogo problema smo mogli da pariramo tu i to je odraz ovog rezultata. Ali sve u svemu rekao sam da ova utakmica došla nevreme po nas, nismo planirali to, eto izašli smo u susret i zadovoljan sam.